Sad povreda poslovnika, dobro, izvolite. Znači, gospodine predsedavajući, kršite poslovnik, kršite više članova poslovnika. Najpre ću pozvati se na član koji nije pomenut, a to je član 107, ali i 103, 104 članove. Znači, nije bio član 107. Gospodine predsedavajući, član 107 kaže: govornik je dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine, nije dozvoljeno neposredno obraćanje narodnog poslanika drugome poslaniku, korišćenje uvredljivih izraza. Znači, gospodin Orlić je ovde, odgovarajući i replicirajući na moje izlaganje, koristi, znači, direktno se meni obraća i koristi uvredljive izraze. Sirovo obraćanje, glupo, znači, koristio je izuzetno loše i uvredljive kvalifikacije na osnovu komentarisao moje izlaganje. Tako da i tekako imam pravo da odgovorim po članu 104 poslovnika koji mi daje to pravo, a ukoliko sam pogrešno protumačen ili ukoliko sam pominjan u negativnom kontekstu. A takođe u celom negativnom kontekstu je pominjana cela moja poslanička grupa. I ja vas molim, dozvolite mi dva minuta na koja imam pravo prema ovome poslovniku. Vi imate pravo da primenjujete poslovnik, a ne da ga kršite, gospodine predsedavajući. Vi ovde uskraćujete pravo na repliku. Nije nikakav problem da gospodin Orlić odgovori na moje konstatacije, na moje tvrdnje koje sam ja iznosio. I iznese neke svoje odgovore. On iznosi odgovor, iznosi uvredljive kvalifikacije. Ja mislim da ste vi bili duži da ga upozorite i da kažete. Mogu je da kaže da je neistina to što ja govorim, a ne da je primitivno. Ja nisam primitivan čovjek, niti koristim primitivne reči u izražavanju. Tako da moram da vam ukažem da sledeći put malo primenjujete taj poslovnik i da imate iste aršine. Ne morate da nas tretirate jednako, jer ipak ste vi vladajuća većina. Ali ipak zadržite mar neki minimum pristojnosti da bi ovaj parlament ličio na nešto. A time, znači, kako se vi ponašate i kako tretirate poslanike opozicije, pa prosto mi nemamo onda nikakva prava. Šta treba da radim? Da nas vređaju na svaki način, da nam ne dozvoljavate da govorimo? Ja vas molim da mi dozvolite moja dva minuta da odgovorim gospodinu Orliću. Kolega Nogo, ja ne znam zašto ste se vi prepoznali u Orlićevom izlaganju. Nije se direktno obraćao, nije vam spomenuo ime, nije ni poslaničku grupu, nije ništa. Ne. Reč ima